Na državnom prvenstvu u bodybuildingu, koje je održano 24. oktobra, održano je u Beogradu, u Domu sindikata, jedan od naših predstavnika osvojio je drugo mesto, međutim, klub Pirot Gym Club, je li tako? Predstavio se, bilo je nekoliko takmičara iz ovog kluba, zajedno sa Milošem Stojanovićem. Pa evo, gospodine Nikoliću, recite nam nešto o ovom takmičenju, naravno o vašem radu i o predstavnicima našeg grada. Upravo tako, u subotu 24. oktobra održano je državno prvenstvo u bodybuildingu fitnessu u Beogradu, Dom sindikata. Klub Pirot Gym imao 4 predstavnika, među kojima je Miloš Stojanović, koji nas zabeležio najbolji uspeh, znači, ja mislim i do sada u njegovom celom radu, dugogodišnjem radu, da je mu ovo njegov najbolji uspeh. Pirot Gym kao klub, znači, pre svega preferira da ima što više takmičara, da se ljudi bave sportom. Ja kažem, u našem gradu sve više je popularniji ovaj naš sport, bodybuilding, fitness. Sve više mladi se bave tim sportom, što mi je jako drago i što mi je glavni cilj da popularizujemo ovaj sport u Pirotu, da se sve više mladih bavi sportom. I mislim da je ovo veoma zdrav sport, veoma lep sport, ali da kažem i da je profesna strana ovog sporta, da je težak sport, naporan sport sa rigoroznim dijetama, znači trebate imati stvarno veliku i jaku volju da izdržite u ovom sportu. Ja kažem, svi takmičari su imali vrhunsku formu, jako je takmičenje bilo, da ja kažem da tu bilo oko 100 takmičara u celom, znači u svim kategorijama, i tu je, znači, ujedno i to je i državno prvenstvo, ujedno je kvalifikacija za svetsko prvenstvo. Tako, s tim to govori da je to veoma jako takmičenje i da se na tom državnom prvenstvu i suviše jakih takmičara ima, njihove forme iz godine u godinu su sve bolje i bolje, što zna i Miloš, znači kroz konkurenciju, kad uvek izlazi na takmičenje, vidi da su svi takmičari sve u boljim formama iz godine u godinu, što pokazuje da svi imaju stvarno veliku volju i veliki cilj da pobede na takmičenju. U našem gradu, da tako kažemo, ponovo se negde oživljava ovaj sport. Bilo ga je ranije, bili su tu jako dobri rezultati, svi se toga sećamo. Pa je neko vreme onako kao malo u nekom zatišju bilo. E sada se ponovo osvajaju neki rezultati koji su zaista vredni pomena. Vi kao predsednik Pirot Gym kluba, na koji način motivišete, evo pomenuli ste da se ponovo vraćaju mladi tom sportu, da ima puno zainteresovanih, na koji način ih afirmišete, motivišete da dođu i da krenu da se bave tim nekim disciplinama koje su zaista i zdrave, a sa druge strane donosi onom estetskom izgledu koji je današnjim mladima jako bitan, možemo reći. Pa ja kažem, pre svega, najveći način privući takmiče i rezultate koje pravimo u ovom sportu. Znači, sami, kažem, koji počinju da se bavimo sportom, mi smo im kao neki uzor. Znači, pre svega, ljudi žele da možda izgledaju, znači, na takav način, možda ne profesionalno se bave time, ali barem gledaju da svoje telo, znači, dovedu do maksimuma, da lepo izgledaju. Ja kažem, upravo se to kada kaže da je bilo neko zatiše ovih godina, mi se svi sećamo pokojne Mirjane Ilić, koja je bila vicešampion sveta i dan danas, znači, kažem, za Pirot je legenda fitnessa i bodybuildinga. Ja sam pokušao kroz rad i u ovom sportu da još više popularizujem taj sport, jer jedno vreme nije bilo niti takmičar u ovom sportu, niti se neko baš profesionalno založio da se bavi tim sportom. Ja sam ušao u celu tu priču, stvarno dugo godina se bavim, 22 godine se bavim ovim sportom, treniram dugo i kažem, na neki način gledam da popularišem ovaj sport, da se ljudi što više bave ovim sportom. Ja kažem, evo sad je Miloš i još jedan uzor i još jedan, da kažem, više da se ljudi bave sportom, da ljudi vole ovaj sport. Ja se nadam da ćemo mi već za godinu, dve, tri imati možda u Pirotu i 10-15 takmičara, što je to i suviše lepo da se čuje, da se Pirot Gym kao klub na nivou Srbije, znači, da postigne što bolji balans među prvih 5 klubova da uđe u Srbiji, što ja mislim da je to bilo stvarno veliki uspeh, ne samo za mene, za sve takmičare, i da svi takmičari prave što bolju formu, što bolje rezultate, da na najbolji mogući način predstave naš grad i našu zemlju. Pored Miloša, ja sam najavio da su bili na takmičenju u Beogradu i Sanja Zlatković, Ivana Stojanović i Dušan Cvetković. Dušan Cvetković je debitant bio na ovom takmičenju. Dečko koji je se spremao samo 4 mjeseca, mogu kažem da ima vrhunsku formu na tom takmičenju. Sam i Miloš zna, znači,
za njegov prvo, kako je prvo, znači takmičenje i prva priprema, dečko izgleda stvarno fenomenalno i vrlo mi je drago da je izdržao u svemu tome, da ima jaku volju i cilj i da je mogao samog sebe da pobedi. Ja kažem, svaki neuspeh na nekom takmičenju je put i cilj ka uspehu, tako da hoću da kažem svim takmičarima i svim koji se bave sportom, ne treba da klonu glavom, ako jedno takmičenje ne prođe znači kako treba, znači već treba da ima još više volje, još više sebe da uložu ceo taj sport i da naprave sve bolje i bolje rezultate. A što se tiče mene, znači, pošto ja pored trenerske ulogu koju igram u klubu i koji sam predsednik kluba Piro Gym, sledeće godine me čeka stvarno veoma jako takmičenje, jer spremam se za svetsko prvenstvo u klasiku u Madridu, Španije 2016. oktobra, tako da sa pripremama aktivnim krećem od januara. Cele godine će se pripremati za to takmičenje, ipak to je svetsko prvenstvo gde trebate stvarno biti u top formi, pripreme će trajati otprilike nekde oko 90 meseci i tako da daću sve od sebe da najbolji mogući način predstavim naš grad i našu zemlju, će ja predstaviti reprezentaciju Srbije na ovom prvenstvu, a ujedno mogu se i zahvalim i sponzorima koji uvek znači, su tu da pomogu klubu Pirot Gym, znači pre svega od opštine Pirot, znači koji uvek ima razumevanje znači, za moj klub koji je na budžetu opštine, zatim Alatnica Krstić koji je uvek znači, bila tu, da kažem i druge firme, svi su na neki način uvek ko je pomogao, znači dobro došao je i kažem, mi pojedinci, znači znaj Miloš, znači mi smo pojedinci, pojedinačni sport, mnogo teško je napredovati kao pojedinac, tako da apelujem na sve ljude dobre volje koji vole sport, koji vole naročito ovaj sport naš, koji je veoma težak, da nam pomognu na neki način, da li kroz financije, da li kroz neki drugi vid pomoći, nama bi uvek bilo dobrodošlo, jer ja kažem, Piro Gym sve više takmičara ima, veoma je skup sport, a da bi napravili stvarno dobre rezultate u našoj zemlji i van naših granica, potrebno je financije dosta, tako da kažem, svaka pomoć je dobrodošla.